Mladi ljudi u selu Adaševci od sada imaju mogućnost, pored fudbala, da se bave i folklorom. Zahvaljujući dobroj volji i aktivnostima rukovodstva mesne zajednice u ovom selu i tome da su prepoznali potrebu mladih za još nekom vanškolskom aktivnošću, zbog koje ne bi morali da dolaze u Šid, počela je sa radom škola folklora. Meni je drago da smo uspeli da otvorimo folklornu grupu, to je već neki ranije ovaj plan bio, pošto u Adaševcu ne postoji ništa drugo sem fudbalskog kluba koji je, hvala Boga, takmičio u Sremskoj fudbalskoj ligi i ovog proleća je okupio i školu fudbala, tako da je naš neki plan bio da otvorimo i neke druge aktivnosti za našu decu, tako da je ovo prvi korak, znači folklorna grupa. Mi je drago što je Jelena Malić prihvatila da vodi ovu folklornu grupu, tako da se nadam da ćemo u budućnosti uspjeti da oformimo i folklor kao kulturno-umetničko društvo. Dokaz da jedan san može biti i ostvaren ukoliko se dovoljno želi, veruje u uspeh i svakodnevno radi ka ostvarenju svoga cilja, pokazala je i naša mlada koleginica Jelena Malić, koja se u svoje slobodno vreme već 14 godina bavi folklorom i etnopevanjem. Želim da se zahvalim pre svega predsjedniku mesne zajednice Adaševci, koji je prepoznao moj rad i koji je podržao moju ideju, a to je povratak folklora na selo. Živimo u doba savremene tehnologije gde se deca isključivo druže virtuelno, najčešće preko društvenih mreža, i smatram da je jako bitno da ih naučimo kako je to bilo nekada i da ih vratimo pravim vrednostima, da znaju ko su, odakle su, kakva je naša tradicija i kakva je naša kultura. Od svoje 5. godine igram folklor i ceo život sam posvetila našoj tradicionalnoj igri i pesmi. I na ovaj način želim da prenesem deci ljubav prema folkloru koja je usađena u moje srce još iz detinjstva. Od uvek sam govorila da ću jednog dana imati svoju folklornu grupu. U to vreme svi su mi se smejali, tada je to bilo nezamislivo. Ali eto, posle 14 godina realizovala sam moj san i otvorila sam dečju folklornu grupu prvo u selu Gibarac, zatim u Vašici, Dođuk i do Adaševaca. Selo je uvek bilo mesto čuvanja tradicionalnih vrednosti, a da bi se to i dalje očuvalo, trebamo približiti tome upravo kroz igru, pesmu i običaje i crkvu. Naravno, trebamo približiti decu. Osjećam se zaista predivno. Srce mi je ogromno kada vidim dečiji osmeh i osetim njihovu radost dok se drže svi zajedno za ruke, igraju, pevaju, i to je zaista nešto neopisivo. Ovo je neprocenjivo i tvrdim da u životu samo trebamo verovati u naše želje i snove, misliti pozitivno i težiti ka ostvarenju istih, i zaista ostvarit će nam se uz volju Božiju. Pokretanje škole folklora u Adaševcima uliva nadu da slobodno vreme na selu ne mora da bude prazno i monotono i da se sve mogućnosti ne pružaju samo onima koji žive u gradu. Deca su dobila mogućnost da nešto nauče o našoj tradiciji i običajima, da se druže i da pokažu naučeno na budućim nastupima. Probe se održavaju svakog ponedeljka i srede od 19 časova u sali mesne zajednice, a upis novih članova je moguć na svakoj probi.